Mnogi govore da je on pogrešio možda najviše kada je pomislio da je otporan na metke, odnosno da je besmrtan. Govori se, na primjer, i da je ušao tamo u hotel Jugoslavija i pred svima je oteo sat i ključeve od džipa, on Cvetinović, ili tako, to je, da, to je Čentin Zet, ili tako? Tako je, da. Je li ti rekao nešto za to? Pa nismo se mi videli posle toga, ja nisam tad bio tu, ali sam pričao sa nekim mnogo bliskim ljudima koji su bili bliski sa njim i znam priču celu, ispričat ću ti to što ja znam, znači, to je priča iz prve ruke, mislim, iz prijatelja koji su bili sa njim. Znaš kako on kada je tog džipa uzeo i tog Rolexa, on je otišao, odvezao je džipa Darko Ašanin i prodao ga tamo. Pa on je bio sa Darkom Ašaninom, pre toga bili su zajedno u CZ u sobi, kad je to pucao u poslednjoj šansi tamo. Bili su zajedno 6 mjeseci u sobi i u CZ-u. I tako su postali dobri. I on me kao činio, kažem ti, uzeo je tu Bel Beše Suzuki Vitara. Jeste, mislim, Vitara i otero je u Krnešajci dole kod Ašanina pokojnog i prodao mu je tog džipa. Međutim, Darko uvadi trenerku nekog Učijevu i daje mu kao brate, kao poklon od mene, kao da mi poživiš još 100 godina ovo. I dešava se to da do Čente brzo dolazi informacija da je džip kod Ašanina, dolazi, ne znam, Čente i ne znam ko beše, slagat će te. Darko nije teo da popusti, izvadi pištolj i ispuca tog džipa, razumeš šta znam. Ali to je... Knele je ubijen dosta posle toga, znaš. Jeste Miša hapšen za to i 99% da je od njega krenulo to, znači Knela to ubistvo, ali nije mu, kao nije dokazano da je, znaš, da je on bio Kneleta. Čak šta više, ja mislim da je Kneleta, to je taj Rolex i vratio, kad mu je uzeo, posljednog vremena je vratio, pošto je dao, ne znam, ko urgirao i vratio je to, ali je uzeo neke pare, znaš. Izdoga je Darko Stanović, koji je došao u Srbiju da ispriča Buci pravu istinu. I tad su ga i ubili. I on je bio u Nemačkoj, žive gore. Mi smo čak bili kod njega, pokojni Knele, moj pokojni brat, drugar jedan je brat Jerković, on je živ sada. I ne znam ko još, i bio je i Kristijan tu sa svojom ekipom. Radio je po Nemačkoj gore. I spavali smo kod Darka Stanovića u hotelu u sobi. Znači, poređamo se onako poprečke po krevetu, znaš, i tako smo spavali, razumeš. I niko se nije nadao njega Darko da izda. Darko ga je pozvao telefonom u Hajat i rekao mu, ej, brate, doću, te vidim. Ovo je mu rekao, aj, zove me kad dođeš na recepciju. Ovaj je došao s njima tamo. Kad je došao kad na recepciju, zvao ga. Ovo mu je rekao, ajde, to sobe gore, pokucao na vrata sobe, Knele otvorio, Darko nastavio dalje, ovi su ušli i desilo se to što se desilo.